Anabela je dobila pitanje od predstavnika sedme sile, a bilo je da prokomentariše to što Marko ima veliki utjecaj na njenu čerku Lunu, a poznato je da njih dve nemaju dobar odnos zbog njega. Ja imam svoje mišljenje o tome. To što radi, on pravi čerku monstruma od nje. On je nagovara, gura stalno u to. Ja kažem kako ja to vidim. Ne kažem da ti ne želiš, ali on potencira, tako ispada. A onda ti ispadaš čerka monstrum, rekla je Anabela. Okej, ona ima pravo na svoje mišljenje. Koliko god da se Marko svađao sa mamom, on meni nikada u životu nije rekao da se svađam sa njom ili da joj kažem nešto. Ja sam smišljala kako da joj priđem, a da mi ona oprosti. Ja ne vidim opravdanje za samu sebe. To što sam je rekla da izađe iz mog života. Osjećam se krivom i ne vidim šta bi mogla da uradim da mi oprosti. Ja znam da bez nje ne mogu da živim. Uvek ću joj se vratiti. Mi ne moramo da pričamo mjesecima, ali nas dve smo povezane i to je ono što ja ne mogu da objasnim ljudima. Ovdje se prvi put desilo da ne pričamo, a da ja ne napravim prva korak. Nemam opravdanja za sebe. Meni se to nikada nije desilo. Nikada nisam povisila ton na roditelje, rekla je Luna.